Boni, pao je mesec, budi se, mesec je pao. Pao, kako može mesec da padne, ja to nije. Pojma nemam kako može da padne, ali pao je. Pogledaj, Boni, pogledaj. Ja. Gle, stvarno. Ja. Pa, baš čudno. Pa čudno, naravno da je čudno. A kako može mesec da padne? Pojma nemam kako može mesec da padne. Možda se samo otkačio i pao. Oj, pa kako može mesec da se otkači? Pa lepo, Kako koprcao se, lelujao levo, desno, tamo, amo i otpao je sa klina. Oj, Toni, pa mesec ne misli na klinu. Ne vidiš da nema kačaljku? Ej, nemoj mi ti pričati, nemoj... Pa pogledaj. Gle, ček. Pogledaj. Vidiš da nema kačaljku? Stvarno nema. Stvarno nema, kad ti kažem da nema. E, pa možda je popustilo lepilo. Toni, pa kako može mesec da se pomera levo, desno, ako je zalepljen, pa stvarno si čaknuta. I to što kažeš? Pa da. Nego, znaš šta, idem ja po ekseri čekić. Dobro. I mi ćemo mesec lepo da vratimo na mesto. Može, super, može. Dobra ideja. A znaš šta, dok se ti ne vratiš, ja ću još malo ovako da tremnem i da spavam. Važi, ajde idem ja zdravo. Ćao.